Dobrodošli u novu epizodu Euroleague Chit Chata. Evo nas posle dve utakmice u Beogradu i dva bolna poraza srpskih klubova u duelima sa direktnim rivalima. Samom studiju Šone i Bolta, momci. Atmosfera u narodu generalno loša. Pa tako da sad nije sad ni važno o kome ćemo prvo da pričamo, o porazima, ali ajde, idemo, što kaže, hroničarski. Partizan, važna utakmica, pa možda i najvažnija u sezoni, u periodu kada Partizan igra veoma loše, 4 poraza, bio i tu poraz od Splita, malo koje mogu da očekuju da će to se desiti u Beogradu. I iz takve neke atmosfere, moranja, Partizan je činilo se imao sve u svojim rukama, ali na kraju je Francisco ugasio tu nadu u bolje dane. Bar trenutno. Jeste, težak poraz Partizana, stvarno, verovatno u utakmica koja je do sada bila najvažnija ove sezone i utakmica koja je mogla Partizanu dosta toga da promeni, pre svega pobedom, jer bi se time odlepili od konkurenata koji su ispod, koji su sada prišli na jednu pobedu, a izjednačili bi se sa Valencijom i sa Makabijem i ostali bi u borbi za što bolju poziciju u play-inu, jer je jako važno da li ste 7. 8. ili 9. 10. jer ako budete 9. ili 10. morat ćete da pobedite jednu ili dve utakmice u gostima da biste prošli u to posao, što će biti izuzetno teško. Dosta čudna utakmica. Partizan je uspevao da pronađe minute dobre igre. Napadali su prilično Serže Ibaku, koji je onako malo pasivniji odbrane pick and rolla, ima već i godine. I to su iskoristili sa pick and popom Kaminskog koji je bacio 4 trojke. I na krilima toga i na krilima odbrane u drugoj četvrtini, gde je Partizan znatno proširio rotaciju, odnosno neke prošle utakmice, juče igralo 11 igrača, dobili su mnogo veću priliku igrači iz klupe i mislim da se to i energetski osetilo i ekipa je dobila nešto stvarno sa tim petorkama, sa Jaramazom, Avramovićem i Ponitkom u spoljnoj liniji. Na kraju u četvrtoj četvrtini delovalo je stvarno da je utakmica na plus 10 dobijena, međutim Francisco je zaista bacio 3 jako važne trojke tokom čitavog meča, ono na kraju treće četvrtine da spusti sa 7 na 4. Onda ono na plus 5 na pola četvrte, kada je Močak je bilo i manje na pick and rollu sa četvorkom, kada smo otišli ispod na piku, on je bacio sa 5 na 2 i na kraju ovu trojku za pobedu. Tako da je Francisco definitivno bio taj igrač koji je Bayernu kreirao poene u trenucima kada je to bilo najvažnije. Bolta, za razliku od nekih prethodnih utakmica u Beogradu, Partizan je dobro počeo, bio je, da kažem, fokusiran i napadački se dobro uveo u utakmicu i nije dao, da kažem, ni Bayernu neku preteranu nadu i nije stavio sebi u problem da mora stalno da juri, da se troši tokom celog tog toka utakmice, ali osim te neke igre koje je dobila sa Kaminskim, koji je odigrao možda i najbolju utakmicu, ajde, ne u sezoni, ali u poslednje vreme, posle ovog hlađenja, napad Partizana je ipak malo zatajio. Nije bilo... Da, pa ko što je Šone rekao, delovalo je da Partizan ima sve u svojim rukama, da drži kontrolu nad utakmicom, međutim, Euroliga je to, žilava ekipa Bayerna, bila je dosledna, 2-2 odbrana, terali su spoljni igrače Partizana da igraju kroz taj ovaj pik, da napadaju drop, kao što je rekao i Šone, napadali su i Baku, gde u prvom poluvremenu su tražili rešenje iz popa, u drugom poluvremenu se Bayern adaptirao i dobro je štitio taj deo terena. Velika potrošnja tih igrača kroz čitavu utakmicu uzela je verovatno danak i na kraju, u poslednjih minut dva, činilo se da da neće izdržati, međutim čini mi se predzadnji napad je bila situacija preuzimanja nekog i ostao je Kaminski dole sa poslednji napad. Nije iskorišten taj mismatch, na drugoj strani odmah je stigla kazna i utakmica je otišla na drugu stranu. Dosta puta ove sezone se desilo da je Partizan jurio prednosti, da je okretao rezultat, međutim, evo, u najbitnijoj utakmici, nažalost,
desilo se ovaj potpuno drugačiji scenario što ovaj što je dovelo Partizan u jako neugodnu situaciju i poraz koji izuzetno boli. E sad, spomenuo si taj posljednji šut, velika je, da kažem, priča posle te utakmice bila i jedno od glavnih pitanja Željku Obradoviću na konferenciji, da li je bila odluka da se pravi faul ili da se ne pravi. Trener Obradović je rekao da je insistirao, odnosno da govori igračima, ali da se to jednostavno nije desilo. Na snimku se ne može jasno vidjeti da se to zapravo događalo, više je bilo pokazivanje da se priđe, odnosno da se pritisne. I na kraju je taj pik koji su oni nekoliko puta pokušavali, odnosno, mislim da li iz drugog ili trećeg puta u napadu uspjeli da dobiju taj switch koji im je trebao. Mislim, Kaminski je probao, uradio maksimum u tom trenutku što se njega tiče i zbog tela i odnosa sa Franciskom, ali onaj step back ubio, mislim, i momentum i izazvao veliko nezadovoljstvo na tribinama. Pa, ta situacija, mislim, uglavnom sve ekipe na kraju utakmice preuzimaju tih posljednjih nekoliko posjeda da bi izbile rotacije, da bi svele protivničku ekipu na 1-1 i u napadu. Međutim, u toj situaciji jeste jako teško, mislim, tu je dosta individualno. Sad, trener Obradović je rekao da je tražio da se pravi faul, igrači nisu to uradili. Kaminski u trenutku kad je ostao 1-1 i kada imaš plus 2, nekako je možda, nemo kažem pravilo, ali u suštini bi trebalo da izbijete sve da primite trojku ako već branite taj šut. Dakle, čak i da budete prekomerno agresivni nogama van linije za 3 poena kako biste uveli tog igrača u prodor i da ga uvedete u 6-75. Pa onda iz toga da li će da možda šut neki floter i da proba do kraja, ali opet imate i dalje sve svoje rukama u smislu i produžetka i možda poslije napada. Tako i možda da zaradi makar i na penalima da zaradi. Jeste se napravi, da. Tako, ali, da. Tako da Kaminski jeste, a i San Francisco je rekao posle u intervju, kaže, ja sam krenuo po 2 poena u prodor, međutim kad se vidio da je Kaminski odreagovao na taj moj prodor, preostalo mi da se povučem i da probam da pogodim trojku za pobedu. Tako da, ali opet, toliko je ogromna je tenzija u tom trenutku, pritisak, publika, momenat, umor i sve, da sad kriviti igrača što on možda u tom trenutku nije donao bolju mentalnu odluku, jer je dao stvarno sve od sebe da odbrani, dakle niko ne može tu da kaže da je taj deo upitan, ali opet činjenica da je trebalo da se gura u 2 poena po svaku cenu bez ikakve pomoći ostalih igrača, pa iz toga šta bude, tako da nije prvi put Partizanu da prima ovakav šut. Naravno, bili su različiti od utakmice do utakmice, drugačiji rezultat i drugačiji teren, ali definitivno su u nekoliko situacija ove godine, kao što su prošle godine neke tako utakmice dobili na taj način kada nisu pravili faul, sada su to izgubili. Da, e sad i Kevin Panter koji je odigrao poenterski dobro, mislim, 20 poena taj dao. U tom posljednjem napadu verovatno je propustio priliku da se iskoristi taj mismatch koji je bio, Edwards je preuzeo Kaminskog, ali biro se šut sad. Možda kao i želje da time prelomi utakmicu. Pa dobro, prethodne dve godine stvarno Panter je toliko bitnih šuteva ubacio za Partizan da, mislim, nema tu šta da mu se zameri. Toliko puta je doneo radost i toliko puta je prelomio meč, ne, i direktno postigao pogodak, ali taka je situacija, preuzeo odgovornost, nažalost nije ušla. Ide se dalje i to je to. Pauza sad za kup i da se skupe, 5 poraza u nizu, Partizan jako težak. Jako težak period za Partizan u ovom trenutku. Nisu se prethodne sezone se nisu našli u ovakvoj situaciji, dizali su formu i igrali su možda i najbolje u Evropi ove godine. Očigledno da postoji određeni problem ili manjak nekog samopouzdanja da bi prelomili da vezuju pobjede, a ne da vezuju poraz. E sad, to je prvi put u karijeri Željko Obradović da je 5 poraza vezao, tako podatak, proveren. Da li se tebi ne da čini da on
u čemu je problem? Zapravo, gde vidiš problem da Partizan dođe u ovakvu situaciju? Sada, kada su, da kažem, svi zdravi, ajde, Trifunović ima taj problem, ali praktično ceo roster, sve je, da kažeš, sa te strane idealno, ali Partizan nije podigao formu kao prošle godine u ovo vreme. Januar, februar. Pa, ajde sad kada se ekipa kompletirala, kao što si rekao, možemo da konačno lociramo neke probleme koji su sve vreme onako negde umagli zato što čekaš da se svi igrači ispovrede i onda da svi nekako misli da će oni doneti Partizanu to dizanje i neki drugi momentum u sezoni. Ono što je primjetno tokom čitave sezone jeste da Partizanu fali kreator. Zaista im fali kreator. Partizan je posljednji u čitavoj Euroligi po broju asistencija po meču i u odnosu na recimo prošlu godinu kada su bili u gornjoj polovini. I to se definitivno oseti. Pričali smo o tome i u prošloj emisiji da bekovi Partizana prosto nisu dovoljno kreativni u smislu igre za ostatak ekipe. A prošle godine isto nije bilo baš toliko kreativnosti, ali sam pričao koliko su Exum i Lesor svojom fizikom pravili problem protivničkim ekipama gde odbrane moraju da reaguju na tu njihovu fiziku i dubinu i da iz toga Partizan uspeva da ostvari protok lopti. Meni juče dosta poruka stiglo vezano za Zeka Ledeja konkretno, gde je u pitanju njegove forme i svega i ja sam jutros ponovo pogledao utakmicu i meni je to generalno utisak sezone da uopšte Ledej ne igra loše, samo čovjek nema lopte. Mislim, on, Partizan zasniva igru uglavnom na pick and rollu beka i petice. Ledej je faktički sve vreme u spacingu u ćošku i za razliku od prošle godine kada Exum i Lesor prave tu dubinu i odbrana mora da reaguje, da pomaže sa Ledeja, a on te koristi situacije najbolje u smislu i šuta iz ćoška i nekog close-outa i utrčavanja kada je to prava situacija, sada toga nema. Sada Partizanovi bekovi u velikom broju situacija završavaju napad ili Partizan juri taj pick and pop sa centrima. Tako da Ledej juče faktički odigrao jedan pick and roll, odnosno tada kada je bio, kada je dolazio blok i nijedan low post nije bio odigran za njega, tako da ne mogu stvarno kažem da Ledej igra loše kada a onda mu se zamera, ne znam, mali broj skokova i tako dalje, ali on je igrač koji to radi. I mislim da je zbog toga pad u kvalitetu njegove igre. Tako da, s druge strane, Smajlegić, mislim da Partizan sad ima četiri petice koje rotira. Prošle godine su to bile isključivo dve. Lesor i Smajlegić i ta podela je bila baš onako kristalno jasna ko šta radi. Smajlegić je služio kao pick and pop petica. Sada Smajlegić igra mnogo više na poziciji četiri, zato što Partizan ima tri centra. U rotaciji pored njega, Smajlegić nije šutnuo za tri poena posljednje četiri utakmice. Što opet govori podatak, da. Pa o njegovom nekom najvećem napadačkom kvalitetu, ne samo i tom šutu, nego on tim šutem izaziva potencijalno i da mu odbrana izađe na taj šut, pa da ima on mnogo lakše obilazi peticinu četvorki iz driblinga, koji su loši defanzivci, pa onda videli smo koliko puta napoje jako sa dva driblinga, pa zakuca, pa pokaže dodatan nivo energije i mislim da se mnogo bolje snalazi na poziciji 5 nego na 4. Tako da sva ta neka tumbanja u ekipi... Misliš da fali neka jasnija podela uloga i... Pa ne mislim da, prosto ne mislim da mogu da se i podele jasno uloge kada ti igrači, na primjer na poziciji 5, Kaboklo, Kaminski, nude različite stvari. Prošle godine je bilo jasno da ti Lesor nudi ono što ti treba na velikom broju minuta. Sada kad ti treba napad, preuzimanje, tu je Kaminski. Kad ti treba malo bolje odbrana, preuzimanje ti u odbrani, onda batuš Kabokla. I onda neprekidno tražiš rešenje odnosno na protivnika, nemaš neku konstantu da ti namećeš nešto svoje. Tako da mislim, kažem, taj problem sa kreativnošću, mislim da je to stvarno najveća stvar kod Partizana u ovom trenutku. I eto, gubitak ti nekih igrača od prošle godine sa ulogama poput Ledeja, poput Smajlegića u odnosu na to kako igra Partizan ove godine. Da ne zaboravimo Madara koji je davao tu neku agresivnost i neku prodor igru između osnovu. Bolta, Partizan sada na 12-14, skor koji generalno je ono, razočaravajući i ispod nekog željenog i planiranog. Kako ti sada čine njihove šanse za play-off je vjerovatno otišao voz, da tu praktično teško može da se u preostalih koliko kola, osam kola, da se nadoknadi taj minus. To je, mislim da je četiri pobjede razlike sa ekipama iz play-off zone, ali je čak i taj play-in koji se nekako cele sezone delovao kao, da ne kažem siguran, ali dohvatljiv i sad je to pod ozbiljnim znakom pitanja, pogotovo što u narednom periodu Partizan igra kući sa Efesom, direktan konkurent, odnosno ekipa koja se sad malo
podigla sa novim trenerom na 11-16, pa onda se ide u Milano i proti Barcelone se igra u gostima. Barcelona koja je u vrhu i bori se za što bolju poziciju u play-offu, tako da ne baš lag zadatak u ne baš sjajno vreme. Pa mislim, ako se Bayern pokazao kao težak protivnik, mislim, nema šta, svaki sledeći će biti težak, ali opet imaš od 8 kola, 5 kući, 3 u gostima, ali tako, sve u tvojim rukama, play-in je na dohvat ruke, u zavisnosti od broja pobeda, realno prevashodno kod kuće, će zavisiti plasman, da li će biti visoko kotiran u play-inu ili će biti niže kotiran i od samog... samo to govori da pozicija, kao što je Šone rekao, da li si 9 i 10, govori sve, da li ćeš jednu utakmicu ili dve igrati kao gost, ali Partizan može, ako uspe da se presabere, da povrati formu, kroz kup, kroz trofej, ne znam, bit će jako teško. U svakom slučaju, jedna i druga ekipa će sigurno iz Srbije juriti taj trofej, naravno, ali ako uspe da se digne, što da ne, jedna utakmica menja momentum i postoji mogućnost da se uključi za 7-8 mesto u play-in. Da li ti, tebi, Šone, da li ti je iznenađujuće ovoliko oscilaciju igri Partizana i generalno, ako se sad podvlači crta, igranje ispod očekivanja što navijača, što ljudi iz kluba koji su najavljivali napad na neki, da kažem, bolji rezultat nego prošle sezone koji je bio praktično na domak Final Four? Pa, onako, mislim da su se podigla znatno očekivanje kod navijača i da je otud ovako nezadovoljstvo trenutno i skorom i možda i igrom i rezultatom. Čini se Partizan imao problema sa povredama ove sezone ključnih igrača u nekim periodima, da je i Panter bio dugo van terena, Avramović je bio dugo van terena. Znamo i da se čekao taj dolazak Kabokla, jedno 6-7 kola i tu u početku nije bilo sve do kraja definisano na centarskim pozicijama. Tako da, dosta promenljiva sezona Partizana, možda se očekivalo stvarno da se nadogradi, jer prošle godine Partizan je odigrao vrhunsku sezonu u Euroligi. I zaista mislim da se nije desilo ono u play-offu, ona situacija da je Partizan možda i osvojio Euroligu, zaista, jer tako su igrali dobro prošle godine i toliko su imali kvalitet da zaista to mislim. Sad ove godine, usled odlaska najvažnijih igrača, neki su ostali, ovi koji su otišli, probalo se zamenama za njih, ne možeš dovedeš isti tip igrača uvek i ne znaš kako će prosto oni da se adaptiraju, pogotovo što su i dva najveća pojačanja doživjeli Kaminski prvi put u Evropi. I s te strane to uvek neki period adaptacije je neophodan, tako da... Ali opet mislim da je napravljena greška u selekciji u smislu nemanja playmakera, to ono što smo i pričali. I Bolt je rekao kod trenera da prosto ne bi bio, tako je, kao bivši playmaker, da prosto nije konforan, da nema tog glavnog kreatora, nekoga ko mu uvek veruje da je na lopti, ko je ostalo mi najbolji kreator u ekipi i da svi igraju bolje uz njega. Partizan nema igrača uz koji igraju svi bolje. Eto, tako da najbolje možda definišem i mislim da je to nešto što najviše fali, jer Partizan nije daleko, stvarno. Mislim, to protiv Virtusa je bilo protiv ekipe koja je u samom vrhu, to je bilo na loptu obe utakmice, pogotovo u Bolonji. Evo, juči su sa Bayernom, Bayern je ozbiljna ekipa, znači nisu izgubili od bilo koga. I fali im jako malo. E sad, to malo deluje da neće biti... Mislim da više brine ljude to što i deluje da i kad bude malo bolje, da je opet nekako taj plafon rezultatski ograničen, dakle nije sad ući će u play-in, pa u play-offu nekako mislim da i da uđeš u play-in, teško izaći iz toga, posle verovatno će igrati ili protiv Reala i protiv Barcelona, koji će biti pretpostavljam prvi i drugi. Tako da svi negde već onako malo su spustili očekivanje. Podigla se lestvica od prošle sezone, realno i to, pa ne, realno, i to je veliki problem sad, onda očekivanja su zaista velike. E tad misliš, da li se neopravdano podigla lestvica? Pa, mislim, neopravdano, rezultati su pokazali da je bilo opravdano prošle godine, ali da je, na primjer, ova sezona bila prošle godine, ne bi bio ovakav, da kažemo, bunt. Juče osetilo se neko nezadovoljstvo, ali... S obzirom da se ovo dešava posle prošle godine onakve i očekivanja su bila da se ode korak dalje,
Onda, ne, opravdano je, ali opet i za mene neopravdano, pošto ništa nije gotovo. Ja. Ali mislim, i to se nije dešavalo, ali prošle sezone, ali ne pamtim se u skorije, u skorijoj istoriji, da je Partizanova publika dva puta za redom zviždala igračima zbog poraza na domaćem terenu. To obično je bilo, da kažeš, podrška, e sad... Proti Splita su imali šta da zamere, realno tu nema govora, ali juče nisu imali šta da zamere, mislim. Apsolutno, jedna lopta odlučila, mislim, otišla je na stranu Bajerna, ali proti Splita stvarno pristup nije bio dovoljno dobar, energija, sve, o tome može da se priča i taj zvižduk, ovo je možda bio opravdani, ali juče ne vidim razlog za nezadovoljstvo. Možda samo kao ta serija poraza, pa kao na konto toga, iskazivanje nezadovoljstva, ali ako gledamo utakmicu protiv Bajerna, zalaganje, pristup, energija, sve je bilo na vrhunskom nivou, sve što je potrebno da se pobedi jedna utakmica kod kuće. Forma nije očigledno dovoljno dobra u ovom periodu i sad tu podrška navijača je potrebnija više nego ikada, eto sad. Mislim da su u prethodnom periodu igrači Partizana mnogo vraćali, a sad da ne bude da pričamo o publici koja je toliko toga donosila. Partizanovi znamo svi koliko je domaći teren značaj. Ali mislim da su na ispravan način igrači do sad vraćali, eto, osim tog, da kažemo, Splita. Eto, sve ostalo, ono što je rekao Šone, utakmica protiv Virtusa na jednu loptu. Mislim, do zadnja tri minuta u Monaku isto utakmica apsolutno otvorena. To su sve ekipe koje su u top 4 gore. Ovo je trenutno na poziciji u Euroligi. Znači, nije Partizan daleko. Fali nešto. Sad to nešto uvek zna da bude i mnogo, a može da bude i malo. Vidit ćemo, da. Da. Sledi pauza za kup, sledi pauza na koju se nadovezuje pauza za Tibe Prozor. Verovatno će neki igrači i Partizana igrati za reprezentaciju. I nakon toga, 29. februara, dolazi Efes. Efes koji se podigao nakon smene Erdema Čana. Novi trener Mijatović je dve pobede ostvario i vratio ekipu u realnu borbu za taj play-in, a ekipa koja je imala puno problema s povredama i koja ima očigledno i solidan budžet. I sada su se ti praktično svi bitni igrači oporavili, vratili i šta se može očekivati od te utakmice? Mislim, je da je malo daleko, možda se neke stvari umeđu vremenu još dese da, i mogu da utiču, ali ajde, mi sad pričamo koliko to 20 dana pred utakmicu. Pa za Partizan mislim da je veći problem što su sve ekipe ispod njega pobedile u ovom kolu. I Žalgiris, i Efes, i Armani, i još neko je tu ispod koji je pobedio, svi su na 11. Partizan je 12 pobjeda i da je pobedio Bayern, faktički i Bayern na 11, mislim, koji bi pobedio. Tako da Partizan da je pobedio Žalgiris na 13 i opet bi bio u tom nekom, te neke dve grupe koje su se razvojile u jednom trenutku. Sada se te grupe polako približavaju, spajaju i sve te ekipe ulaze u borbu za 10, a Partizan protiv svih tih ekipa igra sa svim ekipama oko njega. Tako i posle Efesa će biti i Armani na strani, dolazit će mu i Valencija i Baskonija koji su u borbi. Efes napadački izuzetno potentna ekipa, mislim da su treći po broju poena po utakmici. Imali su dosta problema ove godine s povredama, Larkin igra izuzetno i to mislim da je za njih ključno, jer on mora da igra ovako kao što igra i oni šampionskim sezonama. I to će biti najveći fokus Partizana. Defanzivno nisu toliko stabilni i dobri, bar nisu bili kod Erdema Džana, ali ekipa koja u spoljnoj liniji ima Larkina, Thompsona, Bobu, Bryanta i sad sa povratkom Clyburna, zaista ekipa koja ima ozbiljan broj poena rukama i verujem da će eksploatisati taj pick and roll Partizana do maksimuma. I utakmica koja, sad će svaka biti do kraja odlučujuća, ali to... ova stvarno... Više nema... Da, jer Efes ima i Bayern ima sad 2-0 s Partizanom, Efes bi imao 2-0 u slučaju pobjede i iznačio bi se i tu onda nastaje takve komplikacije u smislu i ekipa koja se preklapaju s istim brojem pobjeda i da se loše snima međusobno skoro, onda idu dva teška gostovanja Partizanu, Barcelona i Milano, tako da ta utakmica mora se pobjediti. Da. Ajde, da pređemo polako na ovo što se dešavalo večeras.
da ne kažemo isto, možda ključna za neke šanse Zvezde da se dohvati taj play-in i to borba protiv, da kažem, direktnog konkurenta koji isto ima te ambicije. Žalgiris koji je došao u Beograd sa u jednom dobrom raspoloženju, koji igra dobro i koji je, čini se, od početka do kraja znao šta radi, šta želi da ostvari i kakvu utakmicu želi da igra i na kraju su to od prvog do posljednjeg minuta. Ajde, nisu vodili od prvog do posljednjeg minuta, vodili su veći deo utakmice. Zvezda se na možda 3-4 navrata, da kažemo, kretala, ali čini se da je kontrola bila na strani ekipe Andrea Trinkjerija. Na kraju, isto na jednu loptu, na jedan napad, dva poena, sudijske odluke neke koje su takođe iznervirale publiku. Da kažeš, ovamo je bilo zvižduka, nekog vređanja, ovamo je bilo više usmereno na arbitre. Kako si video, Marko, taj meč? Pa Marko, video sam, Ej, imenjače moj. da, pa isto je izuzetno težak poraz Zvezde. Moram da kažem ono što obično i ponavljam vezano za Zvezdu, 93 primljena poena kući u ovako bitnom meču, apsolutno jako teško. Zvezda je postigla dovoljno poena da se pobedi, ali je primila je previše. Kao što si sam rekao, Žalgiris je bio strpljiv, vrebao je sve vreme, bio je prisutan, i kada je odlazio u rezultatski minus, to nije bilo više od 3-4 pet razlike. Pogotovo pričamo o drugom poluvremenu, gde se već sve otvorilo i gde su karte bile manje više otvorene s jedne s obe strane, potrošili su se sve taktičke zamislili, gde su svi igrači ušli. Videlo se kako su ušli u utakmicu i znalo se s kim će se ulaziti u završnicu. Igrač od koga je sve zavisilo danas je bio Jago dos Santos, koji je vukao koliko je mogao. Neko ko je na početku možda pokazao da će zaličiti na nešto što je bilo tokom prvog dela ove sezone, Luka Mitrović, da se polako vraća u neku formu. Meni je iskreno delovalo kao da postoji neka realna šansa da to danas zaliči na Zvezdu u najboljim danima ove sezone i da postoji mogućnost da će Zvezda lako doći do pobede. Međutim, stari lisac Trinkjeri to nije dozvolio i jednostavno sa Evansom se danas nije moglo. Tako da Zvezda jako teško, ne znam, iskreno ne znam ni, pokušavam, biram reči, ne mogu da dođem do pravog nekog ni zaključka sam, jako teško u situaciji kad primiš 93 poena na domaćem terenu da možda Da pobediš. se nađe, da. Da. Ok, Žalgiris je odigrao napadački odlično, pogotovo u drugom Jeste. poluvremenu. Pogađali se, mislim da su u trećoj četvrtini dali šest trojke. Šest trojki iz, koliko možda, 8-9 pokušaja. Praktično sve što su šutnuli, ali sve su bili dobri šutevi. Zvezda je malo i pomagala, malo i nerezonski, nekako je uvek ostao. Evans je dva puta ostao sam, tako da nije odgovorila na tu, da kažem, na tu dobru rotaciju Žalgirisa, a pokušao je Sveropulos da menja, na kraju je sa Gillespijem uspeo nekako da se, da kažem, vrati u utakmicu, da nešto iskontroliše, ali nije bilo snage, možda i, što smo spomenuli, da je Bolonboj možda previše ostao na klupi u finišu. Ja stvarno mislim da je Bolonboj povređen, da zato se ne vraća ranije u igru. Na nekih 5-6 minuta do kraja mi je bilo nekako očigledno da će ući. Međutim, Gillespie je ostao do kraja, nije bila loša njegova rola, samo mislim da je Bolonboj kvalitetni igrač i da je dokazao ove sezone da treba da bude na terenu u takvim trenucima. Žagiris koji se baš podigao dolaskom Trinkjerija, konačno su i zdravi i neke uloge su stvarno jasnije podeljene. Mislim da se danas osetilo koliko je falio, naravno, Teodosić, da ne pominjem, ali Branko Lazić pre svega u početku na Kinanu Evansu, gde je Jago krenuo na njemu, Evans je ubacio 7-9 poena u prvoj četvrtini i ostalo se odmah da je u dobrom ritmu, da je bio to Lazić, mislim da bi mu znatno otežao sve te poene i iako Evans vrhunski igrač igra stvarno
izuzetnu sezonu. Žalgiris je dobro pripremio utakmicu taktički. Sve te, na kraju, mislim, u toku utakmice su i pokušavali da odvajaju Evansa s vremena na vreme, da ga malo izbaci iz ritma, ali videlo se koliko je Žalgiris jedna pismena ekipa i koliko po Trinkjerijem znaju šta rade, gde su odmah ulazili protok lopte i sebi stvarali otvorene šuteve. Te situacije kada je bilo 2-1 na low postu, Zvezda je dosta preuzimala i ta odbrana je dala neke dobre stvari. Međutim, ti si udvajao po automatizmu, morao si da udvajaš, jednostavno niži igrači su ostali na Ula Novasu. Igrač koji čita, prvo ima 2 metra, on vidi sve preko odbrane, drugo čita se situacije jako dobro. Treći Žalgiris zna tačno šta radi u tim situacijama. Jedan igrač katuje, dva igrača ostaju u širini i za toga imaju neke jasne mete koje gađaju i to su jako dobro kaznili, tako da... Da, Birutis koji je jako delio malo nezgrapno... On je odigrao nevjerojatnu utakmicu, stvarno. Znači, da jedan tako igrač odigra iz short rola, iz rakovog otvaranja, mislim da je donao svaku dobru odluku. Daš ono, i floater, i pas na stranu, sve situacije pročito izvaredno. E sad, spomenuo si Jagodo Santosa koji opet cijelom prilika mora da igra veliki broj minuta, mislim da je preko 30 minuta. Da, 31-2 minuta. Na terenu. Opet je, ajde kažem, uneo neku energiju, ali opet Zvezda nije imala neku preterano dobru organizaciju sa njim. A falilo je i sa bekovskih pozicija nekakav šuterski doprinos. Gedraitis nije bio u svojem elementu, Smart je dobro počeo, pa ga posle nije bilo u drugom poluvremenu. Nedović je imao opet jednu toplo-hladnu utakmicu sa nekoliko vrlo loših odluka u napadu i izgubljenih lopti. Skraćena rotacija na spoljnim linijama, definitivno igrača od koga je zavisila čitave sezone nema u ekipi Zvezde, najkreativniji igrač možda i u Evropi, a ne samo u Zvezdi, pa ti fali, to je ozbiljan minus. Neko ko je večeras to uspeo da nadomesti, donekle je bio Jago, ali očigledno da nije bio dovoljan i to je ono što je Zvezdi falilo, ovo je ono što je rekao i Šone. Defanzivno falio je Branko Lazić i ne možemo da ne pričamo o tome. Jednostavno, to su prva linija odbrane je Branko Lazić u Zvezdi zadnjih 10 godina, a neko ko se postavio kao ofanzivni lider i zapravo lider ove ekipe je Miloš Teodosić. Tako da, to su dva veoma bitna igrača i dva šrafa u spojnoj liniji koja su večeras falila i verovatno da su bili tu, ostali bi veća mogućnost za pobedu. Nije da je ovo bilo daleko, da nije bilo blizu, ali opet kada nemaš dovoljno raspoloženih igrača, pored opet slična neka odbrana kao i Albe. Znači, svela je igru na 2-2 Jaga, gurala ga je dole u prostor, on je to koristio. Našao je dosta puta... Na malo bolje rešenje je bilo. Da, bolje rešenje na pick and rollu, spaje centre sa obručem, tako da danas je on odigrao jako dobro, ne možemo da pričamo o tome, ali opet nije bilo dovoljno. Imali smo raspoloženog Smarta u prvom poluvremenu, koji je napravio taj neki balans da ne bude fokus samo na Jagu, međutim u drugom poluvremenu nismo imali dovoljno raspoloženih igrača s polja. Mislim da je Zvezda na početku četvrte četvrtine samo napravila neku razliku od 4-5 razlike i nije iskoristila taj momentum da se odvoji dodatno. Trinkjeri tražio time-out, prekinuo tu seriju i iz tog time-outa je usledila serija 7-0. Da. Tako da, tu je bio možda momenat da se prelomi utakmica, nisu uspeli, to je to. I sad, ajde, Žalgiris je odlično šutirao i slobodna bacanja, prva bacanja su promašili pred kraj, ali generalno imali su tu stabilnost, koncentraciju, što se za Zvezdu ne može reći, da i neki bekovi su mašili neka bitna bacanja. I na kraju, i pored velikog utroška energije, onaj deo kad je Bolomboj ukrao loptu, lopta bačena nazad, nisu uspeli da uhvate i da imaju taj šut za pobedu. Na kraju postoji nekom igrom slučaja i nekom... Podsjetilo je malo, i Mitrović je dao neku simpatičnu izjavu pre početka ove utakmice kao
poslednji voz, kao svaka utakmica poslednji voz, tako nešto tog tipa. Da. Tako da ovo bukvalno malo oslikava to kao koliko šansi, tako i ta tih zadnjih 10 sekundi, Bolomboj seče loptu, odbija se, vraća je vamo za kontru, ovaj maši, opet ističe vreme, kraj utakmice, šut, falilo sekund, to je ono, ovaj, Zvezda, toliko prilika i toliko šansi i toliko si puta bio blizu, ovaj, međutim, eto, koštali su porazi protiv Albe, protiv Asvela na kraju, protiv Žalgirisa kući, to su mnogo, mnogo skupi porazi, gde si ti možda unapred možda i video bodove i vrlo lako mogao dođeš, lako. Da. Mislim, ništa nije lako, ali lakše nego ovaj, na nekim drugim gostovanjima. Ovaj, bio je dobar moment da se uberu te pobede i Zvezda bi sad bilo mnogo bolje situacije, nažalost nije tako. Zbog 1001 razloga. Da. E sad... Koje mi pokušavamo ovdje izanalizirati. E sad, što kažu, svake nedelje praktično manje više slično pričamo i za Zvezdu i Partizan. Svaka je naredna bitna. Slično svaka... je isto. Pa, slično. Da. Neki put isto. Ali, ajde, ako smo za Partizan rekli da je još u toj nekoj igri, sa dve pobede više od Crvene Zvezde, Zvezda sa 10-16, sada... Pa ne kažem, ajde, da je izgubila svaku šansu, ali realno šanse su... Da kaže matematika. Pa, nisam baš ulazio u proračun tih verovatnoće, ali šanse sa 10-16 skorom na 8 kola do kraja, gde matematika kaže da je trebalo bi da 17 pobjeda bude dovoljno za ulazak u play-in. Zvezdi praktično treba 7 pobjeda u 8 kola, to je... Gotovo, izvesno, nemoguće misije. Hoćeš da se složiš, nećeš. Znam ko hoće da malo... Mislim, eto, možemo i da kažemo i to. I Zvezda je ušla sa velikim očekivanjima, ali očigledno, ajde isto, puno problema s povredama, puno tih nekih izgubljenih utakmica koje su trebale se dobiju i na kraju taj rezultat je takav kakav. Da, kao da obe ekipe nisu došle u tu završnu tačku koje su tele da dođu i... Neprekidno se prave petorke koje kompenzuju nešto, koje na jednoj strani daju, na jednoj strani uzimaju i obe ekipe su nekako u tom nekom ciklusu traženja čitave sezone, tako bi delo. Da, jeste nešto bilo zbog povreda, ali kad su svi zdravi, opet delo je da se stalno nešto traži. A Zvezda, verujem da će se stvarno, mislim, meni delo da je danas, sad ne znam kakva je situacija s povredama Telšića i Lazića, ali... Mislim, nekako mi je danas čitava ta atmosfera u hali i generalno oko utakmice bila nedovoljno mi bilo tenzije, nedovoljno mi bilo da se osjeća nekako da je mnogo važna utakmica, nego nekako je bilo onako, okej, utakmica, ali opet ne bi baš ono, da li sve da je pobede, jer mi deluje da Zvezda polako pomera fokus ka kupu to. i ka ABA ligi i završnici ABA lige, jednostavno te šanse za Euroligu su bile propuštene do sada, da sad ne nabrajamo sve poraze koje je među ostalog i Bolta nabrojao. Zvezda je vrlo lako mogla sa nekim samo realnim pobedama da pričamo, da sada bude u šansi. Zvezda sada ide jako težak raspored, tako da pitanje je da li bi na kraju i bila u top 10, ali svako je bilo mnogo bolje u poziciji. Sad idu stvarno teške gostovanja, prvo Bayernu, koji se zaista diže i koji je pobedio Baskoniju pre dva kola, sada Partizan i oni sad kad su kompletirali i kad je sve to onako leglo, deluju baš ozbiljno. Da. I kojim će biti ta utakmica naredna, to je 1. marta se igra, bit će im utakmica praktično da uđu u taj krug ekipa iz play-ina kod kuće protiv Zvezde koja, kao što si rekao, verovatno fokus pomera na neke druge stvari. Eto, i završit ćemo priču o Zvezdi i Partizanu tom posetom čelnika Evrolige Dejan Bodiroga i Paulius Motiejunas su bili, navodno su razgovori bili o budućnosti oba kluba, šta je bilo zapravo niko ne zna, iz onog nekog šturog saopštenja ne može ni da se utvrdi, ali očigledno da je problem nastao oko toga da li će Dubaj igrati u ABA ligi, zato što im to je neki uslov da bi igrali u Euroligi. Naredne sezone postoji nekako nezadovoljstvo, odnosno realna bojazan za status Zvezde i Partizana u tom svetlu i da je navodno bila priča i o nekoj konačno dugoročnoj licenciji.
što je, da kažem, pa, potrebno. Da. Iako rezultati ove sezone ne možda pokazuju da su, da zaslužuju. Dobro, ali, ima je loši gubitak dole sa licencom, evo dole su kubure. Ali što se tiče publike, tog ambijenta, hajpa, kako god, pa ne postoje dve ekipe koje više zaslužuju to mesto. Pa mislim da su stvarno i Partizan i Zvezda na neki svoj način oplemenili Euroligu posle nekoliko godina od kad igraju zajedno i da su dodali jedno novo rivalstvo i generalno ovo, mislim, tržište gde Zvezda nije bila toliko uspešna i konkurentna proteklih 10 godina, u smislu su stalno bili u nekoj borbi za top 8, bio i manji budžet u tim godinama, jer prosto se nije Euroliga smatrala da nešto može da se napravi. Sada kada je ušao i Partizan, onda nekako je postao taj rivalitet jači i da obe ekipe žele da naprave što više. Mislim da su dosta toga stvarno doneli Euroligi sa aspekta marketinga i znamo koliko je viralnih videa otišlo i u Ameriku i širom Evrope i koliko je igrača koji trenutno igraju po čitavom svetu su rekli da Partizan i Zvezda zaslužuju da igraju. Tu nema nikakve dileme. S te strane sad to oko Dubaja, neke informacije se pojavila da Dubaj neće igrati ABA ligu sledeće godine. Ne znam da li je tačno, ne znamo šta je bilo stvarno na tom sastanku, ali neka nada je da će oba naša kluba igrati i dogodine Euroligu, jer mislim da to i zaslužuju, mislim i po rezultatima i po tome što danas Euroligi. Između osvog i po ulaganjima, to kažem. A sad možda ekonomski nije to na nekim zdravim nogama kao u nekim drugim državama, ali ima i gorih situacija i većih gubitaka. Uzet ćemo samo Real Madrid, šampion Evrope, koji je završio sa nekih 30 i kusur miliona u minusu, tako da nije baš isplativo i nije ekonomski održivo. Što se ostalih utakmica u Euroligi tiče, spomenuli smo Milano koji je konačno, da kažem, blizu da bude kompletiran. Gospodski klub je pobedio kraljevski klub, pa... Armani njegov, brate. Da, da. Gospodin Boltić može to da analizira. Dobar početak Reala, onda jedna velika serija kojima nekim ljudima... Da, nekim ljudima iza kamere. Da, iza kamere i nije baš jasno. Da pričamo na tu temu ovde, mislim. Pa nisam baš teo, ali eto, iza gospodina snimatelja našeg... Ne, ja sam sve to čisto vidio. Nemam ja tu ništa da kažem, to je... Gospodski kao od prošle nedelje, Kufan, pa nema, dobro, šta. Pa ništa, Milano kompletan, Mirotić se vratio, Shields. Mirotić utakmica, pa da, može i najbolju sezonu. Da, oni Shields, kaznena ekspedicija, realno u ovom delu sezone poprilično rastereće. Napravili su zalihu i kao da biraju na kojim će gostovanjima kada povuku ručnu, ali... opet protivnici njihovi koji se u ovom trenutku bore za nešto, ne razmišljaju tako i idu svojim putem. Milano, ozbiljna ekipa, realno kada su u punom sastavu, tako da za mene nije iznenađujuća pobeda uopšte. Da, iznenađujuća uloga, odnosno rezultat koji je napravio Cody Miller-McIntyre, postao tek četvrti igrač u Euroligi koji je napravio triple-double i to sa 20 asistencija, što je oborio rekord. Pa oborio rekord. Da, ako pričamo o uticaju Zvezde i Partizana u Euroligi, tri igrača, dva igrača koji su do sad držala, delila rekord, su bili Jović i Kampaco koji su igrali u Zvezdi, a Cody Miller-McIntyre igra u Partizanu, tako da... Veliki je uticaj ovih klubova iz Srbije u Euroligi, mislim, ne može, nisi mi dozvolio da se uključim vezano za licencu. Ne znam što da kažem, ali nema veze. Ne, izvini, vrlo je bitno i želimo da čujemo... Ne, prošlo je bez. Nije, može zadnji voz. Ne, to sa Lukom. Da. Tako da, ma ne, to je bre, ozbiljno, mi igrali smo playmakere i Šone i ja, to je, ja sam više voleo da dodam nego da dam koš, iskreno, to me stvarno, to je znalo da me, mogo da me usreći, kad sam, mislim, rekord mi je 19 asistencija, moram da kažem, da naglasim, tako da Kodi oborio i moj rekord. Jedno smo išli iste igre, a nema što išta ne igra. Napiši neki tekst. Koji je nivo i koji je... Kodi sruši Boltića.
Više, kad ostvari zvanično rezultatski, odnosno matematički, uđu u KLS, bit će jedan lep tekst iz Marka Bolsa. Ma, naravno. Sad ti maleriš. Ne, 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 iz maleriš. Dobio bitno tu utakmicu. Da, mogu da svi maleriš u to, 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 to. Ali eto, ti, ne znam da si ti igrao protiv McIntyre-a u... Nismo se uhvatili nigde, ja mislim. U ABA ligi, ne? Nisam. Mislim, ljudi su, kada igrao u Partizanu, imao on dobru ulogu, u smislu bio je, kaže, jedan od lidera. To je tad bila sezona, mislim, u Eurokupu. Da li je bio sa... Sašo Filipovski da, to tako, i ta godina. Imaju ulogu, ali generalno nije sad nešto ostavio utisak dobrog igrača, ali su mnogi sumnjali u njegovu sposobnost da igra na evroligaškom nivou. Možda malo i na neka mala vrata došao u Baskoniju ove sezone i igra onako, baš je, mislim, ajde, taj rezultat triple-double očigledno pokazuje da je regularni evroligaški igrač i da je onako možda neopravdano potcenjen bio. A dobro, stvarno nije prvi put da igrač promenom sredine, čak i kada je na viši nivo, pokaže da pripada i da mu prosto ta sredina odgovara i da se dobro snađe. Mm-hmm. On pre svega fizički pripada evroligaškom nivou, apsolutno, on je fizički izuzetno spreman igrač i taj deo kod njega nikada nije bio upitan, tako da i to je nešto što je jako važno, pravo da fizički pripadaš tom nivou koji zahteva izuzetno visok nivo, a iza toga u ekipi je koja zna da igra dosta brzo, dosta šutuje za 3 poena i okružen je šuterima, njemu šut nije najjača strana, jako je pogodio nekoliko šuteva za pobedu ove sezone, ali Baskoni je obacio najviše trojki po meču u Euroligi, igra izuzetno brzo i njemu ta brzina i taj stil igre očigledno odgovara i jako dobro se snašao, igra prilično dobro ove godine, naravno desi nekad i da, jer on prosto na tom nižem nivou, on nije strelac koji će da ubaci 20-25 poena, pričamo o Eurokupu i pričamo o ABA ligi, on nema te poena u rukama, da, i onda ljudi kao, aha, doveo si Amerikanca, ne daje 20, dao je 7 i idu mu ispod, i svi onda uđu u neku nervozu i kao, ma, nije to to, a onda se popne nivo iznad, malo poradi na šutu, ekipa mu više odgovara i to jedno mi izgleda kao vidi može. I uđe tako, neko samopouzdanje, da mu prijede. Tako da, eto, mislim da je to priča kod njega. Da. Ajde, samo da još ove neke ostale rezultate, Monako je pobedio u Bolonji, tek postao tek druga ekipa koja je to pošla za rukom posle Žalgirisa. I Monako je sada, eto, na 16-10, kao i Panathinaikos koji je dobio Fenerbahče. Pa ne kažem, nekada rutinski, ali bez većih problema i upravo Virtus, dok su Olympiakos, Fenerbahče na 15-11. Ko od njih vidite u toj play-off zoni sa tim sigurnim učešćem u doigravanju? Imaju 15 pobjeda Fenerbahče, ali su oni šesti, je li tako? Da. Znači Fener je šesti, znači tri pobjede. Šesti je Olympiakos i Fenerbahče 15-11. Da, tri pobjede do... No. Pa mislim da će tih prvih 7 ekipa i ostati. Mislim da će biti borba to gde su Valencija, Baskonija, Makabi, Partizan, plus ove ekipe koje sada neko se penje na dolaze. Mislim da će se tu tražiti te još 3 ekipe za play-in. Mislim da su ovih prvih 7 sigurni, sad ko će tu biti... Mislim da Olympiakos najrealnije može se uključiti borbu za play-off mesta, pa sad ko će ispasti to 7. Ali mislim da su tih prvih 7 tu. Da, njima mnogo zavisi od toga kada će se Paul i Milutinov vratiti. Eto, sada sledi tam pauza za kup, za... Če Bolta Hercegovac, ali da je Partizan Hercegovac, može da... Mogu si Boltić ti da budeš u tom Nišu, ali malo je falilo. A nije malo. Nije malo, bilo je to još. Bilo je. Ali ti si i fokus i stavio na neku drugu stvar. Gde ide dobro. Još malo. Šparović se preživio. Dobro je bilo. Ajde samo još da vidimo fantasy, ja i Šone, pošto... Evo, pao mi je ovaj telefon, da. Sa strane, nemojte mi zameriti. Šone, ajde, ako ne nađe Bolta, čekaj. Imao sam Birutisa i ostao od prošle nedelje. A imao sam dobro kolo, zašto to nije... A mislim da sam imao oko 170, ali ne mogu se... onda si za 6 i bolje od mene. Dobro. 177. Vidi ga, ovo je. Pa ću da pročitam ekipu šta sam. Ajde. Veseli 16, McKissick 13, Mitoglu 8, Larkin 70, Campazzo 13,
Dos Santos 3-2. Koliko je imao bre, ovaj, koliki indeks imao McIntyre? 42. Teo sam ga, ali ajte, rekom da ne pravim problema, brate, da se ne dižem previše gore, brate. Da. Ne. Meni je Baldwin bio kapitan. U dobro je bio. 64. Kalinić 22, Birutis 15, Okobo 15, 164, zadovoljan sam. Pristano. Ko te povao sa klube? A? Edwards 11. Lajko, trener. Duško Ivanović. Gađao se Asvel, opet. Meni igri malo dobro, da, bar sa to. Mislim, malo da se gađala. Tako, da, dobro. Tako da, eto, sledi sad malo pauza i od Eurolige, malo je pauza i od nas trojice, da nas se malo užele ljudi. Ja vas pozivam da nas pratite i posle pauze da novu epizodu ispratite na YouTube-u i našim mrežama. Do sledećeg viđenja i slušanja, prijatno!